Gdje ste ljudi, mi nastavljamo sa Skype. Šta mi je meni, šta je meni? Skype out. Sve kažem Skype out. Nestaj. Maki. Ajmo kad bi ti ključevi tamo bili. Idemo se dole, idemo, to mora da se radi. Pa nema što tako. Sad ćete da vidite kako ćemo mi ovo lepo praviti. Čak, ovako mi je lakše. Držim levi klik i vučem ovako. Levi klik i vučem. Kabel. Idemo sad na sada. To će biti to. Može da ima. Pa to je samo jedno. Znači to kaj nam sve, evo gotovo sve. Okej, i svi sve nam uskoro ćemo imati i lens. Što? Ovo se ništa kompjuter, ne može. Džaba ti i on što nije doma, ti ga pokvariš. Nema veze kako što nije doma. Ti pređeš kompjuter, sve pokvariš kompjuter. Dam još jedno ono. Dobro. Najbolje. Ovdje ne. Neću da stavim to ovdje. Ovdje imamo tako. Kakav šporet okrenut. Prognoz 60,62. Ako znate da mi kažete gdje da stisnemo da vidim ovaj recept, samo kažite. Pišite dole u komentarima. Vidjet ćemo. Ja ću komentare gledati ne znam kad. Vidite, ja stisnem 10 quick. Trebalo bi recept da se 64, hvala. Trebalo bi recept da se spori tu, ali ne. Ja ću vam dati link od ovdje. Sve to. Ja ću sada da stopiram video. Ne da stopiram, nego da završim video. Poslije ću da vam snimim kako da skinete ovu teksturu. Nije teksturu, nego kao mod. Ovo ja skidam preko Skydaza. Imat ćete link od Skydaza u opisu videa. Vidjet ćemo. Bijem se sa šporetom. Idemo ovdje da lomimo. Sad ćete da vidite šta ću da radim. Ajmo kameru. Ajmo skuvati na MBČaj. Jedno čovjek je gotov. Na vojtje. Radi što?
Pa. Vidite kako mene ovo sluša. Evo, doravno nećemo ovo. Sad ćemo češće ovdje. Kada stavite ovo gore, oni često se mogu otvoriti, ako ne stavite gore to neće moći da se otvori. Ja vam samo kažem, ali kako hoćete. Tu se ne vidi nešto kao kamen. Ajde, da stavimo gore najpred. Bio sam za skeletonima onako sam bio. Neće. Sve mi ne treba. Ovo mi ne treba. Ovo mi ne treba. Ovo mi ne treba. Ovo. Baš mi ne treba. Ovo će mi trebati. Ne da ga pereš. I tako to. Te, dragovi. Mrak je pao mrak. Da idem da se fajtam ili ne? Da idem da se fajtam. Da ih pobjedam. Ili ipak ne. Neću da idem. Mogu da izgubim. I tako nastradam. Ti ćeš kod da uzmeš lega. Ladan da ti da moraš, vidiš? Neću. Dva ladna lega moraš. Nema šanse. Utro što nisi mi rekla, bio sam. Utro sam bio. Bio sam ljudi, to bi bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!